Bistrica se sakrila. Postala je zelena reka. Sva je u korenu. Trebalo da se čisti sve ovo. Ali nije. Bistrica u koritu, sva u korovu, a Nišava kao i ranije. Na obali, sva u korovu. Čisto bistro vode. Imam utisak da hidroelektrana možda malo radi. Nešto je nivo. Već, ali lepo izgleda. Čujem da su se pre neki dan Uroš Mijalković i Marko Rajković kupali u Nišavi. Pa ako Novak može u Kadi puno i leda, zašto naš Novak ne bi mogao u Kladnu Nišavi?